наш человек арестован, Алеша Грушницкий. Ona bagra što hara na jugu Srbije nedavno se udružila sa hrvatskim separatistima. Advokat Ante Pavelić, vam na usluzi. Došao sam do novih saznanja. Da je simbol ribe na privesku isti kao ovdje fotografije. Ihtus, ihtios. On передал это вашей жене. За tako nešto vredi ubiti. Te negative ćeš da rodiš. Jer Živković likorešen da sačuva od javnosti svoj hobi. Pazi šta radiš. Taj čovjek je opasan. Kaluđer, ne smije da se vidi. Stvarno misliš da ćeš odavde živ ti izađeš? Neće se ti. Bomba, bomba! Što ti imamo djelo? Ne znam ni šta se dešava, ni zašto se dešava. Znam samo da ja ništa nisam kriva. Pa zapamtite tu rečenicu.